Prostor od Čegra preko Dabila do Kameničkog Visa uređen je i očišćen pred prvomajske praznike. Akciju čišćenja sproveo odred izviđača Lola i Kancelarija za mlade gradske opštine Pantele zajedno sa ekipom javno-komunalnog preduzeća Medijana. Često imamo ovakve aktivnosti, naročito kada je lepo vreme. Trudimo se da što više vremena provedemo u prirodi i naravno kada odlazimo da bude lepše mjesto nego što je bilo kada smo došli. Kakve ste sve situacije zaticali, posebno kada su ovako u period pred 1. maj i posle 1. maja, verujem da i tada dolazite da čistite? Da, posle 1. maja su loši uslovi, ali ono, trudimo se da uvek organizujemo i neke igrice, tako to da ne bude samo konkretno akcija čišćenja, već i da se zabavimo i družimo. Posle je bilo nekih sat vremena, bila je bolja situacija nego prošlog puta, tako da izgleda da su naši apeli imali dejstva da oni koji dođu ovde da se lepo provedu i dođu malo na izlet u prirodi, da i povedu račun o tome da pokupe svoje đubre za sobom. Ovu akciju i Kamenički vis obišao je predsednik gradske opštine Pantele i kako bi se uverio da je sve spremno za prvomajski uranak. Evo kako vidimo, ovde danas su naši ljudi iz Kancelarije za mlade zajedno sa izviđačima Lola ovde očistili ono što nije mnogo, iskreno da vam kažem, nisu mnogo građani ostavili iza sebe, pokupili su i oni dosta, time su nam pomogli i očekujemo da će i za ova dva dana za vreme praznika 1. maja tako se ponašati i moj apel prema građanima jeste da uživaju, da dođu, da se odmaraju, a da nam pomognu da sačuvamo ovo što je ovde izgrađeno i što je urađeno. I ove godine za izletnike obezbeđen besplatan prevoz do Kameničkog Visa. U utorak 1. maja od 6 do 18 sati autobusi će saobraćati na svaki sat vremena preko Čegra, Dabilova pa do Kameničkog Visa.